ti. Čuj. I kao li da budi jačo originala, jebu ga ti. Čekaj da vidim. A probaj, brate moji, vidi. Boli, boli ti kuda cevo, tebe mene treba, ja potidu kući i veš. A? Evo tebi mene ne treba se, a ja pošto idem kući matrim. Daješ mi onako? Haj pošto je. Onako da budemo zugari. Ma ja, da ne pričamo dalje. Jeste, Allah mi Boga, eto. Aj, ali ne, znaš, nis mi se u startu svidio da se ti pa dobro, psovo. Probaj brozo. Nemoj ti to da više psovat. Pa čuj, kod mene ovako ono... Usput? Ti... Šta? Običaj mi je takva. Običaj? Jer... Jačno. Deo ti ići kod njega vidi, nek on se razumije u kojoj stane kom pipne, jel koža? Ako je koža, ja je uzma. Ba evo, nek dolazi, brate moje, u jebe. Neću, ne... Koga sada? Jel opet ženu? Pa ženu je. Neću, evo ti. Evo, aj, probaj ti. Neću, pa imam jakno, aj ti moji probaj. Probaj ti ovo da vidiš koja... Sam ti pa o tomu vidi čovjek priča. Probaj jebeš ni ženu sa mojim materijal. Da ni čuje devojka jebo. Neću, evo ti. Neću bolat. Neću ti ni brat. Pa nemoj mi, brat, sjebo. Eto, dobro, eto. Neću, bola. Ne paše mi. Ne sviđa mi se, boja. Imaš smeđi. Ej. I ti sad, pa jesi crni jeboga ti kao ja jeboga. Ne, ja sad čelam. E, pa čela mi nosi crni jeboga. Ne, ne, a to je kriminalci, ba. Ti nisi kriminalac. Ne, ja sam pušten, ba. Jaj, vidi se po tebi, brat. Jele? Pa još te, brat. Tu. Probaj. Neću, bolan. Neću, hajde. Ne sviđa mi se kruj. Kupi jaknu šta je. Hajde, ba kup ti jaknu paši. Nemoj me, bolan, hajde tamo. Čekaj, bolan. Čekaj, samo dozvoli, jebote, Tito li ja. Opet Tito. Bo što ja idem ja kući. Hajde kući, vidi kada je dvi. Neću, bolan, jebe mu. Jeste, matem. Jeste, Allah mi mogu. Dobro, neću. Neću i jebi je. Evo ti bolan, jebe mu. Aj, jebo te Tito. Evo pe Tito. A jebe mu. Bog mi jeste, eto, matri mi, puk se ja idem kući, eto. Neću, ne paše mi. Pa uzmi se za babu. Nema, velikam. Nije matri. Neću bolan, jebe. A. Čuj, brate. A, odi. Ne, vidi ga, još malo bolo, ne. Daj 25. O, 25. Evo, pet i jebi je. Peca. Pet. Pa idemo je ti da popijem. Aj. Konjak. Ajmo. Ajmo. Ajmo, ajmo, djeci, ajmo. Ajmo. Evo ti jakno, ali neću jakno, idemo popiti, aj ti. Evo, milo mi mati, eto ja pošto idem kući. Kupi za 20 kvadraka. Eto. Neću, po 25 išće. Nosi za 25, matri mi moje. Neću. Evo joj. Hajde, kako rekao brat, nosi. Bidi ti njega. Nemoj da mi smineš, boli ti koja. Ja boti Tito da ti evo. Eto, daj 25. Neću. Daj 25. O, pojeftinila opet. Jeste, matri mi moje. Neću, ba, ne mogu. Idem ja sebe kući, matri mi. Ne paši mi. Ne bi ti ja bio... Jedno, spala ti jakna, ej. Evo je dole. Jeste, mater mi maje. Ne paši. Ja... No, ne paši mi tako nikako. Neću, ne paši mi model. Nikako lijepo ja. Ej, jebo. A Boga mi ko paši. Ode ti ga uvijek. Dođi si ide, baj. Pa da ga ostaviš ga. Pa da ga ostaviš. Ne znam. Nemoj ga snimat. Pa vidi ti ovo. Snimate. Ovo ćemo mi... Evo, gotovo. Jel gotovo? Nemoj, daj ti ja uslika. Nemoj majke. E, ideš sada na televizija. Šta mi boli kurac? Pa tu. Pa hajde snimaj mi za ovo dvojka jeboga ti. Ne, ne, neću, ajde, neću. Neću, ba. Sam, e, dobar čovjek, ali neću. Jebote Tito. Pa daj nju mene jebote Tito da mi jebo. Vidim, pitaj nju. Hoćeš da mi daš debeku?
Ne, bole. E, bit će ti dobro, majke. Pa da mi daš, ono jebote. Ne bolj tako, ne bolj ja tako pričam, ali sa mene počneš ljud. Boga me. Sramote. Ne, ne, sramote. Nećeš da ga primaš. Pa ne znam šta je to. Nemoj te. E, da ga vidiš koja ti je dovoljko. Aj ti, bila sad skup te svoje stvari, ajmo cesta. I pošto si mi snimao, i onda da idem.